Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i po vašoj preporuci idemo u Kruševac. I to uključujemo vremeplov i selimo se u 1974. godinu. Zašto se toliko vraćamo unazad, vidjet ćemo u sledećoj priči. Šta se desilo 2. septembra 1974. godine u Kruševcu? Toga dana desio se jedan događaj koji je zaprepastio celu tadašnju socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. A boga mi, pisalo se i šire. A vidjet ćemo kasnije i zašto. Toga dana, oko 13 časova, sa vrha solitera Rubin, koji je u tom periodu bio i najviši soliter u Kruševcu, bacila se jedna devojka u bezdan da bi spasila svoju čast. O čemu se zapravo radilo? Toga dana je skočila devojka Milica Kostić, stara 18 godina, učenica medicinske škole u Kruševcu. Milica Kostić rođena je 1956. godine u selu Strojnice ispod Kopaonika, opština Brus. Rođena je u porodici Kostić od čestitih i poštenih roditelja. Odgajana je u strogoj patrijarhalnoj sredini i bila je jedno od četvoro dece ove porodice. Bila je od samog polaska u školu najbolji đak. Po završenoj osnovnoj školi u Brusu upisala je medicinsku školu. Roditelji su bili oduševljeni zato što se jedno od četvoro njihove dece odlučilo da nastavi školovanje. Ova devojka, pored toga što je bila odličan đak, bila je jako omiljena i kod svojih profesora, a i kod svojih drugarica iz razreda. Bila je dobar učenik, dobar drug i svoju dobrotu je gledala da podeli sa ostalim svojim drugovima iz razreda. Te 1974. godine Milica je napunila 18 godina i došao je septembar, polazak u treći razred srednje škole. Milica je, kao i uvek do tad, sela prevozom iz svog sela i prešla veliku kilometražu da bi došla do Kruševca, odnosno u početku školske godine ona je putovala svakog dana dok nije počeo da funkcioniše sistem internata gde bi ona boravila kasnije da ne bi svakog dana putovala. Milica je i ovog 2. septembra, bio je ponedeljak, znači prvi radni dan i polazak u školu, došla kao i obično prvim autobusom, a trebala je da ide u drugu smenu. Milica da bi popunila taj period vremena do odlaska na čas, ona je iskoristila da prošeta gradom i da vidi šta se dešava, a ujedno i da sretne neke svoje poznanice koje su po prvi put upisale sada srednju školu i da porazgovara sa njima. Ona ih je znala, znači, i svog mesta i susednih mesta od ranijeg školovanja. Milica je, šetajući kroz grad, primetila da je grad stvarno puno mladih devojaka koje su došle tada po prvi put u Kruševac da bi upisale školu. Međutim, nije samo ona posmatrala tu gomilu, znači curica koje su šetale sa roditeljima i prijateljima, već je tu grupaciju devojaka, pa i samu Milicu posmatrala jedna druga grupa momaka, besposličara, koji su u stvari tražili žrtvu za provod. To su u stvari bili lokalni mangupi. Jedan od njih primetio je i Milicu. Rekao je: momci, mislim da smo našli žrtvu. Devojka je sama i lepa je. Da li je neko zna? U tom momentu javio se jedan od mladića koji je rekao:
Ja ovu devojku znam iz viđenja zato što sam je viđao sa devojkom moga druga, Zorana, i mislim da mogu napraviti kontakt sa njom. Taj isti mladić je prišao i lažno se predstavio Milici da je on Zoran i da je momak njene poznanice Dragane. Ona je znala Draganu iz škole, nije bila u njenom razredu, već je bila godinu dana starija, ali nije znala njenog momka i poverovala je da je ispred nje momak njene poznanice Dragane i da je to stvarno taj dečko za koga je znala da se zove Zoran. I rekla je: dobro Zorane, drago mi je da sam te upoznala, šta mogu da uradim za tebe? Jer je on rekao da mu treba pomoć. A onda je pitao Milicu: da li ti znaš gde Dragana živi? Ona je rekla: ne, znam da je iz Kruševca, ali nikad nisam bila kod nje, nismo toliko ni nešto posebno bliske, tako da ne znam gde ona živi. Kaže, ona živi odmah tu preko puta u onom soliteru. Taj soliter je od njihovog mesta stajanja bio udaljen nekih stotinak metara. I u tom periodu u Kruševcu to je bila i najviša zgrada. Pripadala je društvenom kombinatu Rubin. I u njemu su uglavnom stanovali Rubinovi radnici. U toj višespratnici je otišao i ostatak njegove ekipe u stan jednog od pajtosa, koji je inače bio maloletan i učenik prvog razreda srednje škole. A u tom periodu mu roditelji nisu bili u stanu. Šta se zapravo dešavalo? Zoran je Milici rekao da je Dragana u toj zgradi i da su roditelji u stanu i da on nema hrabrosti da ode, da pozove Draganu, da izađu, da šetaju i da odu na kolače, već je zamolio Milicu da ode ona i da pozove Draganu, da izađu zajedno, kako bi posle svi skupa otišli na kolače, a ona kasnije u školu. I Milica je rekla: dobro, nema problema, otići ću i pozvaću Draganu da izađemo u grad. I krenuli su ka soliteru. Milica u tom trenutku nije ni bila svesna da upravo ide na sastanak sa svojom sudbinom. I šta se onda desilo? Ekipa koja je otišla u stan da pripremi stan za dolazak momka i devojke za dalji provod je uzela i napravila jedan scenario. Maloletni mladić, koji je u tom periodu imao samo 15 godina, on je trebao da preuzme ulogu domaćina, da na vratima sačeka devojku i da je dalje uputi gde treba. Oni su, da bi izbegli opasnost da neko čuje možda vrisak iz stana, jer su pretpostavljali da može doći i do toga, pustili su glasnu muziku, pustili su korni grupu. Zašto naglašavam korni grupu? Vidjet ćemo kasnije. Pojačali su gramofon do daske i čekali su dolazak Milice. Kada su došli do stana na 11. spratu, navodni Zoran je rekao naivnoj Milici: ovo je taj stan. A on se pomerio nekoliko metara dalje, do susednih vrata, da bi ispalo kao da on navodno očekuje pojavljivanje njenih roditelja. Iako je dobro znao da se u stanu nalazi njegovo društvo. Kada je Milica pozvonila, otvorio je dečak koji je pripremljen za tu priču i rekao je: dobar dan, izvolite. Ona je pitala da li je Dragana kući. On je rekao: da, ona je u svojoj sobi. Treba mi da izađe jer smo se dogovorile da šetamo gradom. Mladić je pogledao i rekao je: izvolite, uđite kod nje u sobu i izađite posle zajedno. Devojka, naivna, verujući da je unutra Dragana, ušla je i samo što se uhvatila za kvaku od vrata, videla je da tu nešto neštima. Čula je jak udarac iza nje,
zapravo navodni Zoran je ušao, a Mali, koji je bio kao domaćin da je dočeka, naglo je pobegao u dnevni boravak. Videla je da tu nešto ne štima. Milica je odmah počela da viče: "Pustite me da izađem napolje, neću da ostanem ovde." Po izjavi tadašnjeg tužilaštva iz daleke 1974. pretpostavljalo se da je ona i fizički maltretirana u tom trenutku, odnosno da su odmah počeli da je tuku. Međutim, istraga to nije mogla da dokaže. I šta se zapravo dalje dešavalo? Kada su ušli, on je njoj naredio: "Skidaj se, sada ćeš biti silovana." Ona je počela da vrišti, da plače i da preklinje da je puste. Govorila je kako je patrijarhalno vaspitana, da je seljanka i da ona nema šta da traži u svom selu ako joj oni sada oduzmu nevinost. I rekla je nekoliko puta tom momku: "Ja sam nevina." Onda je on onako malo začuđen pogledao i rekao: "U redu, onda idem ja, doći će sada neki drugi momci koji vole upravo nevine." Izašao je iz sobe i zatvorio je vrata za sobom. Rekao je svojim pajtosima, kaže: "Momci, ova devojka je nevina i ja ne želim da učestvujem dalje u ovoj priči." I izašao je iz stana. A šta su oni uradili? Onaj momak koji je dao predlog da se Milica dovede i njegov glavni pajtos, koji su tada imali po 20 godina, oni su odlučili da nastave zabavu dalje. Jedan od njih ulazi u sobu kod Milice, koja je sva uplakana, i dalje počinje da preklinje i njega da je puste da ide iz stana. On je kaže: "Pa vidi, ja nisam tako dobar kao moj drug i sada ćeš dati nama ono što tražimo ili ćemo mi to na silu uzeti." I nekoliko puta je ošamario. Izašao je vani kod svog ortaka da bi se konsultovao s njim šta da rade dalje. I dok su oni pričali, ovaj drugi, znači ortak koji je bio u priči, koji je jedini ostao sada u stanu pored vrata, nekoliko puta je rekao Milici: "Skidaj se, ulazimo za par sekundi. Samo da pripremimo piće i ostale rekvizite koji nam trebaju." U tom trenutku, dok su oni stajali ispred i pričali, čuli su da se otvorio prozor i vrisak. Čim su ušli u sobu, videli su da devojke nema i da je prozor otvoren. Iz straha šta se desilo, a u stvari odmah su videli da je Milica skočila sa 11. sprata, oni su iz straha pobegli iz stana. Milica je pala sa 11. sprata i bila je teško povređena. Davala je znake života, ali bila je u nesvesnom stanju. Iz okolnih kafana istrčali su ljudi koji su videli da je pala nesrećna devojka. Odmah su javili hitnoj pomoći da dođe, pozvali su policiju. Hitna pomoć je brzo stigla, odvezli su je na intenzivnu negu. Dva dana su se lekari borili za njen život i Milica je izašla iz kome 4. septembra, dva dana posle skoka, i jedino što je izgovorila tada doktorima, to je bilo: "Morala sam ovo da uradim, jer ovo je bio jedini način da sačuvam obraz." I to su bile njene posljednje reči. Po izlasku lekara iz sale za intenzivnu negu, bila je gomila novinara. Pitali su doktora šta se zapravo dešava, da li je devojka živa ili je možda preminula. On je samo pogledao ljude i rekao je: "Ona spava." Novinari ko novinari odmah su preneli ovu vest. Napisali su i da je tog kobnog 2. septembra, kada je uvedena u stan,
Posljednja muzika koju je čula upravo bila muzika Korni grupe. Tada, a i sada, veliki muzički genije Kornelije Kovač napisao je i pesmu u vezi ovog događaja i pesma se zove Ona spava. Istu je tada dao tada najboljem pevaču, a Boga mi i sada najboljem pevaču, Zdravku Čoliću, koji je 2 mjeseca posle Milićine smrti na muzičkom festivalu u Opatiji pobedio izvođenjem ove pesme. Ona spava. Milica je tako ušla u svet muzike i u svet besmrtnih. 4. septembra, 2 dana posle nesrećnog događaja, srce mlade Milice prestalo je da kuca. Život ove devojke bio je besprekoran. Sastojao se od truda, odgovornosti, bezazlenosti i dobrote. Nažalost, Milica je srela zlo u njegovom najogoljenijem vidu. Ne pristajući na to da bude jedna od žrtava obesnih nasilnika, odabrala je da svoju čast odbrani posljednjim sredstvom kojim je raspolagala, svojim životom. Vest o njenoj smrti prenele su sve novine tadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Digla se velika prašina oko ovog događaja. Policija je u rekordnom roku, u roku od 2 dana, pronašla ove mladiće i pohapsila ih je. Crkva, kao crkva, ona je vrlo stroga u svojoj kanonizaciji i u svojim pravilima. Lično, iz kancelarije tadašnjeg patrijarha Germana poslata je depeša u parohiju gdje je živela Milica da sveštenstvo sahrani Milicu. Jer su neke novine pisale da se ovdje možda radi i o činu samoubistva. Da se ne bi špekulisalo oko toga, crkva je zauzela u samom startu jasan stav. Lično je naredio sam patrijarh German da devojka bude sahranjena po tradicionalnom običaju, kako nalaže crkva. Gubitak časti i nevinosti za devojku iz tog mesta u tom vremenu značio je najveću sramotu. I ona je odabrala smrt da ne bi nanela sramotu sebi i svojim roditeljima i celoj familiji. Sahrana je bila nešto što to selo ni do tada, ni otad nije vidjelo. Oko 5000 ljudi je prisustvovalo sahrani ove devojke. Došli su i predstavnici najvišeg političkog rukovodstva iz centralnog komiteta. Došli su najveći crkveni velikodostojnici. Došla je cela medicinska škola iz Kruševca. Došli su svi profesori, direktori, predsjednik regiona, predsjednik opštine Brus i svi koji su od ugleda u tadašnjem regionu Kruševca. Njeni školski drugovi, odnosno njene školske drugarice, u najvećem bolu i vrlo potresno su se oprostile od nje. Kako je ona postupila, to je najčistije, mislim. I ja joj se lično divim, a to mišljenje i svih građana Kruševca, naročito devojaka, jer postupiti tako, skočiti s 11. sprata i znati šta čeka čoveka u tom trenutku, to je stvarno veliko, to je poštenje koje je moglo samo da iznikne iz jedne takve sredine iz kakve je ona izašla. Ona je bila u staklenom kovčegu i beloj haljini. Sahranjena je kao prava devojka koja je imala čast i nevinost. Direktor škole, tadašnje medicinske škole, i njen razredni starešina dobio je napad. Odvezla ga je hitna pomoć. Njenog rođenog brata, koji je u trenutku njene smrti bio na odsluženju vojnog roka, ova vest je šokirala. Kada je došao na čin sahrane, doživio je nervni slom. 3 mjeseca je proveo
u vojnom medicinskom centru, lečeći se od šoka koji je dobio. Momci koji su učestvovali u ovom krivičnom delu, oni su osuđeni na višegodišnje zatvorske kazne. Glavni koji je proglašen, znači za kolovođu, dobio je 13 godina. I njegov drug, koji je zadnji ostao s njim, dobio je takođe 13 godina zatvora. Odležali su po 9,5 i izašli iz zatvora. Jedan od njih po izlasku oženio se, stvorio je porodicu, međutim, nastavio je da živi opasnim i mangupskim životom i u jednom od razračunavanja sa nekim ekipama, on je i nastradao. Drugi mladić, koji je odležao takođe i 9,5 godina po izlasku, on je počeo da živi normalnim životom, čak se i politički angažovao u nekim političkim strankama i sada je jedan od društveno-političkih radnika u ovom regionu. Ovde je država pokazala da je humana i da ima razumevanja i za one koji se pokaju za izvršeno krivično delo. Nema žigosanih, bez obzira šta god da su uradili. Kada odsluže kaznu, oni su punopravni građani ovog sistema i države. Bilo kako bilo, velika prašina koja se digla nije se tako brzo slegla. Počele su diskusije i teme. I to ne samo u policijskim, sudskim, već i verskim institucijama. A zašto? Crkva je počela veliku debatu. Mnogi su prigovarali crkvi da ona previše posvećuje pažnju ovoj curi koja je izvršila samoubistvo. Međutim, tadašnji patrijarh German i ceo sinod Srpske crkve je rekao da oni u ovom delu vide da je devojka branila svoju čast, svoju misao i svoju slobodu i da ona nije imala drugog izbora i odlučila se na gest koji je istu odveo u mučeništvo, a ne u čin samoubistva. Takođe, u ovu debatu se uključio i najviši vrh katoličke crkve. Zasedao je sam koncil koji je govorio o ovom slučaju. Pozivali su se na učenja nekih verskih velikodostojnika još iz 4. veka koji su govorili da devojka nema pravo da oduzme sebi život čak i kada bude silovana. Naprotiv, silovana devojka po njihovim ubeđenjima ima više šanse da ode u raj nego ona koja nije ništa propatila u životu. Međutim, posle nekoliko zasedanja, vrh tadašnje katoličke crkve koja se bavila tim pitanjem doneo je zaključak da je ova devojka ipak stradala mučeničkom smrću, jer je ova devojka odrasla po strogim patrijarhalnim pravilima i da je ovaj način njenog razmišljanja i čin bacanja sa 11. sprata mučeništvo, a ne samoubistvo. Bilo kako bilo, mnogi teolozi o ovoj curi su raspravljali, a jedan od njih je napisao i knjigu. Ista se zove Borba za dostojanstvo jedne devojke. Čak je i patrijarh Irinej mnogo decenija posle smrti ove devojke napisao je posvetu ovoj curi i odao joj priznanje tako što je odobrio ruskim ikonopiscima da urade fresku sa Miličinim likom. I ona je nazvana velikomučenica Milica od Kruševca. Naslikana je odmah ispod ikone knjeginje Milice, koja je takođe živela u Kruševcu samo mnogo vekova pre.
Priča o Milici se nije završila. Dobila je, znači, od crkve ikonu, napisana je knjiga o njoj, napisana je pesma posvećena njoj. Sada gradski oci u Kruševcu zasedaju i dali su predlog da se jedna od glavnih ulica u Kruševcu zove njenim imenom. Da kad god prođu ljudi tom ulicom, sete se ove devojke i da svim mladićima i devojkama bude opomena da se nešto tako nikad ne ponovi. Ne samo u Kruševcu, nego bilo gde. Međutim, mnogi postavljaju pitanje, da li su mladići koji su osuđeni po 13 godina previše osuđeni i da je na tu presudu u stvari uticao tadašnji partijski vrh, jer po mnogima oni nisu imali nameru da je ubiju i to što je ona uradila, uradila je bez njihovog prisustva. Zapravo, kako kažu, oni su bili van sobe. Međutim, ja se ne slažem sa ovim. Mislim da je Milica ovo doživljavala kao pitanje časti ili smrti. I ona je odabrala smrt da bi spasila svoj obraz i čast. Jer život bez časti za nju je bio bezvredan. Da li je Milica nepotrebno izvršila ovaj čin skoka sa 11. sprata ili je trebala da ćuti i da vidi šta će se dalje dešavati? A šta vi mislite, dragi prijatelji, u vezi ovoga? Interesuje me da u svojim komentarima date svoje mišljenje o ovom događaju i ako znate neku Milicu iz vašeg mesta, napišete to u svojim komentarima. U iščekivanju vaših komentara, ja vas pozdravljam. Vidimo se u sledećoj čudnoj priči.